Što sam snitio? Svi živi rekli da smo ih vidjeli. Tako je. Brate, rođendan mi je ono, nadam se da sam uzeo nešto za rođendan. Jesam, brate, kameru izvodi. Ne, ložio kao, hoćeš da mi daš nešto za rođendan. Okej. Evo imamo sitno nešto. Ne seri, buraz! Evo, znaš da me lik najviše častio od svih, brate, hvala ti mnogo. A znao se ko je pravi. Da ti najbolji rođendan u životu, znači, znaš koliko sam sad srećan, brate. Ja tebe volim, kulim ti se, brate. Znači, ja sam Što najveći imaš s fan. ovom kamerom? Ti kurac. A zato što smo mislili da će i on morati da snima pa da se lakše pribacio. Gdje će on drži ovu kameru da se smije. Čadi ima mnogo bolji kao Vito nego. What the fuck? Ozbiljno to. Lik ima kameru, ono. Ko pravi cigan. Pa ne, samo tam nema, ovo kao daješ mi raširi, ja kao... Znaš ono naše, brate, ti brzo. Čekaj, raširi. Vidi. Super. Vidi. Ne treba. Samo da me ostavi na miru. Samo ga ne prebojim. Dođi, Ja slikam za tam ne. Ne, budi vam sreća što me častiš. Napravi mi osmijeh.